Pa, kada bi govorio o odgovornosti političara i medija a skoro da se može svesti samo na odgovornost političara jer ja mislim da su mediji onakvi a, kakve kakvi kakvim ih politika ovaj pravi mislim da a, a, s, s jedne strane imamo neke medije koji pokušavaju da prežive sa užasno niskim platama sa druge strane imate te medije koji su na ivici tabloida i partijskih biltena ili, da kažem, službenih glasnika, koji u stvari uh, uh, trebaju da skrenu pažnju sa jada u kome se zemlja nalazi. Uh, ono što je fascinantno, to je da za vreme, kako sad kažu, totalitarnog režima, to je onaj period naše deti srećnog detinjstva, ovaj, kada nije bilo sloboda, vi ste tada mogli u medijima da pročitate neuporedivo više kritičkih tekstova nego danas u stadijumu opšte slobode.